Mario kaže, gazde su gazde, masa će se prodati lako. Problem sa masom nije u tome što će se ona prodati ili se neće prodati. Problem je što masa mora se kontroliše, da se drži u zaptu. Čitava politika nas uči tome. Ni ljudi u antici, ni ljudi danas, ni ljudi u Egiptu nisu umeli da rasuđuju kao masa. Rasuđuju neki drugi ljudi. Nalaziš se u rukama neke elite. Naša elita je sastavljena od polusveta. Iz čega zaključujemo? To je neprirodno. Dakle, neprirodno je da imaš elitu koja je sastavljena od polusveta. Da su ti heroji narodne pevaljke, kriminalci, lopovi, ovi užasni ministri, da su ti oni elita. To je neprirodno. To ne može se desiti kao spontan događaj. Dakle, koliko god je jedna zemlja razvaljena, nikada van stranog uticaja. Znači, ako ne postoji strani uticaj, nikada na vlast ne može doći Ana Brnabić. Tamo gde mogu bušmani da budu razvaljeni, ludi, blesavi, ali nikad ne može im doći neko ko Ana Brnabić, jer nemaju strani uticaj. I sad kad imate tu situaciju, da jedan polusvet zapravo na ljude deluje tako što jedan deo naroda potpuno razvali psihički, nije više ni za šta. Samo gleda kada će sledeća zadruga i drugi deo naroda koji osjeća duboku patnju i zbog toga nije sposoban ni za šta. Nemojmo se varamo. Ovde mnogo ljudi ozbiljno ranjeno. Mislim, ranjeno boli što im je otadžbina takva. Ipak ovu zemlju nismo dobili na kocki, dobili smo od naših predaka. Jedan deo nacije, zato masa mora da se drži u zaptu. Masa mora da se drži stegnuta. Ona uvek ima tendenciju da se raspe na milion interesa. Dobra vlast je ona koja ume da je drži u zaptu, a da ne bude diktatura, da ne bude sila, nego da im nametne određene zadatke i ciljeve. Da ih stavi u funkciju. Srbija je danas toliko izranavljena, ne znam kakva je situacija u Hrvatskoj, Mario, ali je Srbija danas toliko razvaljena da ova danas živeća generacija Srba apsolutno najveći deo te generacije ne može se popraviti. On je nepovratno izgubljen. Najveći procenat Srba, ajde sad neću se gađati ciframa, ali sigurno 80% je razvaljeno. To se vidi po našim razmišljenjima, po našim odlukama, po našim navijenjima, po svemu tome. To su ljudi koji neće moći da se vrate u normalu. Teško je popraviti, mnogo je lakše pokvariti.